Ja sam Milan B. Popović, a vi gledate emisiju Brutalni dobronamernik. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Brutalni dobronamernik TV Danga kanala. Moje ime je Milan B. Popović, a sa nama je Ivan Bajević Bajke. Kako si, da li si spreman za intervju, ti i ja sa jednog intervjua na drugi. Hajde za početak, za one koji ne znaju ama baš ništa o tebi, reci u jednoj do dve rečenice, ko si ti i čime se baviš? Ja sam običan momak s one druge strane grada. Bavim se rock'n'rollom, bavim se pisanjem u rock'n'rollu, u rock'n'roll kulturi, to jest napisao sam jedan roman koji se zove Priručnik za rock'n'roll, uskoro izlazi i drugi deo. Prvi deo roman Priručnik za rock'n'roll je preveden na engleski jezik kao rock'n'roll playbook u izdanju Kulturnog centra iz Maribora. Roman će se naći u prodaji širom sveta, ali pričat ćemo malo kasnije o tome. Eto, ja sam ono što jesam. Okej. Napisao si taj roman Priručnik za rock'n'roll na srpskom jeziku, on se dosta dobro prokazao na tržištu i doživio nekoliko tiraža. Reci nam nešto više o njemu, ko ti je sve pisao recenzije za njega? Recenzije za roman pisao je preko puta mene ovaj simpatični, brutalni dobronamernik Milan B. Popović, a pored tebe Milane je pisao i Branimir Lokner i Bojan Uzelac, poznati kao Radioaktivni komarac. Roman je doživio tri izdanja, svi primerci romana su rasprodati, eto sad smo krenuli u to englesko izdanje, nadam se da će i ono doživjeti neki uspeh kao što je i to izdanje na srpskom jeziku. On je zahvaljujući Slovencima preveden na engleski jezik. Reci nam nešto više o toj saradnji, ko ti je pisao recenzije na tom engleskom izdanju, gde se knjige Rock'n'Roll Playbook sve može kupiti? Pa lako, recenzije su takođe isto Loknerove i one se nalaze na knjizi. Roman se može... Evo možeš pokazati gledalcima. Da, to je taj roman. Takođe, roman se može naručiti putem maila, sad ne znam tačno na pamet, ili Facebook stranice Centar za kulturu Maribor. Pošto su oni zvanični moji izdavači, a roman je rađen isključivo za tržište Amerike, to jest da bude lektori iz Amerike, da bi bilo to u tom slengu, pošto Englezi imaju drugačiji sleng, Amerikanci drugačiji, već tamo, znači svaka zemlja ima svoj sleng, mi smo baš radili da bude u slengu za USA, tako da roman će se naći tamo prvenstveno u prodaji, ali o tome više znaju moji izdavači, ja se sad time ne bavim, pošto eto imam izdavača, pa to je njihov posao, naravno, ali oni koji je zainteresuju može na Facebooku pronaći njihovu stranicu Centar za kulturu Maribor i preko te stranice može, eto, najlakšim putem naručiti ovaj moj roman. Da li se taj roman Rock'n'Roll Playbook može nabaviti preko Amazona? Može, može preko Amazona i još nekih platformi, kako u Evropi, tako i u Americi. Nažalost, ja se sad ne bavim tim, to sam sve prepustio svom izdavaču, ali mislim da već smo u tom nekom digitalnoj eri i mnogo je lakše doći do kupaca, do ljubitelja te vrste literature, to jest literature koja se bavi isključivo životom i načinom, subkulturom rock'n'rolla. Tako da, to sam ja čitavu tu priču oko prodaje, promocije i svega toga, sam prepustio izdavaču i nekako mi je sad, da kažemo, mnogo lakše, pošto roman sam ovde i sam ja sam izdao, pa sam se sam i bavio marketingom i promocijom, svim tim stvarima. Inače, roman, zanimljiva stvar,
Romanovi napravili smo jedan spoj muzike. E, upravo sam to hteo da te pitam. Evo, pitam. Za taj roman, dok ti se još zvao priručnik za rock'n'roll, snimljeno je nekoliko punk rock muzičkih numera kao svojevrstan soundbook. Koji su bendovi su tvoje pesme iz te knjige snimili u studijima? Sve to krenuo vrlo, vrlo slučajno, pošto sam imao roman ubacio nekih 7 mojih pesama koje prate radnju romana i koje prate taj bend koji ja opisujem u romanu i glavnog junaka. I tako je to promovisajući roman, upoznao sam neke drage ljude koji su u tom trenutku promovisali svoju muziku, njima se dopali tekstovi iz romana, meni se dopala ta njihova muzika i onda smo na neko obostrano zadovoljstvo napravili ovaj, 3 numere su snimljene, izvode ih Balkan Revival, School Bus i, nažalost, čovjek koji nije više među nama, reditelj filma Limanovo drvo, Branko Radaković. Iz Bača. Iz Bača. To jest iz Paraćina, Bača, Beograda, Kikinde. Yes. Čovjek je bio zaista... Neizbrišljiv, ne zaboravljiv. E, i da, u novom romanu ja sam ga, eto, nisam želao da ga zaboravim, pa sam ga stavio u nov roman kao jednog od junaka romana. Koga još? A čitaoci će da otkriju kada bude uskoro izašao novi roman. Imaš li uzore u pisanju, bilo da su to domaći autori, bilo da su to strani? Pa ne, ja sam ovako vođen nekom svojom mišlju, u stvari pisao roman po nekoj ideji kakav bi ja film volio da gledam. Jednom prilikom Quentina Tarantina su pitali kako on snima te svoje filmove, on je prosto odgovorio, po snimam filmove ono kako bi ja volio da gledam. Tako ja pišem roman, onaj kako bi ja volio da čitam ili kako bi film volio da gledam. I mnogo veći uticaj, zapravo ja nisam uzeo nečiji stil pisanja. Prosto ja sam pisao nekim svojim stilom. Mnogi pisci traže 20 godina neki svoj stil, a do tad kradu pomalo od svih. Ja sam, eto, taj roman napisao vrlo brzo, iznenada, pomalo onako novinarski, pomalo filmski, ovaj, i nekako sam prihvatio zapravo da je to neki moj stil i nisam želao da prepisujem od drugih pisaca, ali svakako... A šta ti dodatno inspiriše na stvaranje? Konkretno, kada sam pisao prvi roman Priručnik za rock'n'roll, tada sam intenzivno slušao Bjesove i nekako pisanje romana i slušanje Bjesova, to jest sam proces umetničkog stvaranja je nekako, ja kad intenzivno slušam Bjesove, ja znam da će se desiti nešto, nešto će izaći iz mene, pa tako da postoji ta neka čudna veza između mog umetničkog stvaralaštva i grupe Bjesova, za sad nismo još otkrili kako, ali će se ispostaviti na kraju, saznaćemo. Baš se lepo... Inače, moram da kažem da isto dok sam pisao roman, tad se mi nismo znali, pesma Povezujem niti je bila na playlisti i jako sam i puno slušao dok sam pisao roman. Ja prvo nisam ni znao ko je pisao tu pesmu, ni prosto ovaj... Ali se ispio... Povezujem niti grupe Serafom i Milozgrodske. Tako je, tako je. A ko je pisao taj tekst? Milan B. Popović. Čovjek. Brutalni dobronamjernik. Brutalni dobronamjernik, ljudi, dame i gospodo. Čovjek ispred mene. Ali zaista, tako je i bilo. Ta pesma je jedna od pesama koja je bila konstantno na playlisti dok sam stvarao. Hvala ti. I to su te nevidljive niti... Prosto čovjek ne zna gde će da te, ono, nisam ni sanjao da će prvo poznati čoveka koji je napisao tu pesmu, niti on nije mogao da sanja da će ta pesma uticati na moj rad, a negde smo se to mi u jednoj tački susreli. Izdružili i eto i radimo intervju. Da, eto. U jednom od tvojih intervjua koje si dao za štampane medije, pročitao sam da bi sve dao da budeš deo rock'n'rolla, pa makar to je bilo samo da bubnjarskom palicom udariš činelu. Koji su ti domaći muzički uzori? Nabroji ih. Muzički uzori? Pa, ima ih... Pored Bjesova? Pa, recimo, Party Breakersi, Nikola Vranjković, Pekinška patka. To je nešto što sad trenutno
volim da slušam i što sam volio da slušam, ali nekako party break, ritam nereda, mislim, zaista. Ali zaista ima puno dobrih bendova, recimo kao što je Pogon BGD. Neki su manje poznati, neki su više poznati, ali su sve to bendovi koji negdje isplivaju i ostave neki trag kao Goblini. Stvar je u tome sa mladim bendovima što oni ne osete taj feedback odmah, nego je potrebno malo duže vreme, možda čak i 10 godina da bi postojanje i rada, da bi ti osetio taj feedback. Najbolje još jednom ta tri benda koji su snimili tvoje numere. To je Balkan Revival, pesma Heroina. Ne misli se na heroin, misli se na žensku osobu, heroj pa heroina. Ne čudi me uopšte. Da, da ne bude se. I u pitanju, pošto si rock zvezda, izdržavaju te heroine. Ovo je jedini rock pesnik i rock prozni pisac koga izdržavaju heroine, a inače rock kritičari poput mene samo gledaju porno filmove i masturbiraju. Idemo dalje. Znači, Balkan Revival, pesma Heroina, School Bus, Ljudi u noći, nalazi se na njihovom LP-u Live in Psihoterapi i Branko Radoković, Ljudi u belom. To su ima 7 pesama u romanu. Da li ima spotova za te pesme? Ima. Branko Radoković je snimio jedan spot. I takođe School Bus na tom njihovom live LP-u im video snimak, to jest... I to se može verovatno vidjeti na YouTube. Tako je, sve je okačeno na YouTube. Zapravo roman ima 7 pesama i moja ideja je bila da napravim CD, to jest audio knjigu za slepe i slabovide, gde bi onim delovima gde su pesme umjesto teksta išlo stvarno muzika. I to bi bio jedan CD kompilacija 7 pesama, 7 bendova. Nažalost, ovo je ispalo tako da je napravljeno samo 3 muzičke numere, fale još 4, ali ta ideja nekako je ostala tu, pa vidjet ćemo možda. Zašto sam ja želao, pošto se ja bavim rock'n'roll subkulturom, znači ne muzikom, kao muzikom, nego više kao načinom života. Ja sam to hteo da približim ljudima slepim i slabovidim, znači da u formi audio knjige ili Brajevo pismo, ali ja sam to želao da uradim. Međutim, zbog tih nekih tehničkih okolnosti, kao i u Srbiji, što je svima problem, nisam uspeo u tome za sada, ja se nadam da će se to nekad i ostvariti, ali eto, želao sam da kažem, tu subkulturu rock'n'rolla približim i ljudima koji možda ništa ne znaju o tome, a voleli bi da vide, da pročitaju. Ja ne sumnjam uz pomoć tvojih heroina da ćeš uraditi i taj CD. Šta misliš generalno, da li je rock'n'roll izgubio primat i značaj u današnje vreme u odnosu na hip-hop i R&B i slične muzičke žanrove? Pa ne znam, mislim da se i taj hip-hop i R&B, svi se oni prvo su se kačili na rock'n'roll, koristili su taj njihov već izgrađen neki svetski sistem, pa onda setimo se Ram DMC koji snima sa Aerosmithom, u stvari to je bila ta prva nit ulaska hip-hopa u neki mainstream preko, ali sve ide nešto preko rock'n'rolla, pa onda ćemo rock'n'roll da malo bacimo u zapećak. Ali smatram da je rock'n'roll i dalje živ. Možda ga trenutno kod nas u medijima ne favorizuju preterano, ali svakako da ima jako puno dobrih bendova, što mlađih, što starijih, koji opasno dobro stvaraju, opasno dobro rade i opasno se puno trude, i tako da možda je samo trenutno malo sklonjeno zapećak, ali pošto ljudi koji se bave tim ne bave se iz materijalnih, da kažemo, pobuda, nego iz nekih viših sfera, njihovo
njihova pobuda je nekako više od materijalne i onda mislim da će rock'n'roll definitivno opstati bez obzira bio trenutno u mainstreamu ili ne. Slažem se sa tobom. Koje bi filmove i knjige preporučio gledaocima? Vezano za rock'n'roll. Vezano za rock'n'roll i subkulturu. A, imam jedan spisak, ako nije problem. Nije problem. Evo, ako imam jedan zanimljiv spisak, ali na ovom spisku se ne nalaze, znači, autobiografije rock muzičara i tako to, nego je više spisak stvari filmova, ajde, ćemo prvo od filmova da krenemo, koje se bave rock'n'rollom, znači koje je fikcija neka. Kako je propao rock'n'roll, recimo, to je prvi. Čuveni kultni film. Pjevajte nešto ljubavno, super film, Dečko koji obećava, Crni bombarder. Onda film o Dorsima, Sid i Nancy, Rock Broad, crtani film Rock Dog, vrlo zanimljiv crtani. Paranoja u Las Vegasu, recimo, to je kultni film Kosa. Onda imamo Elvisa, Viva Las Vegas, Sing Street, odličan film, Rock'n'Roll High School, Ramonsi, Pink Floyd, The Wall, Blues Brothers, Vejnov svet, Billy Ted, Rock škola, Titanius D, Trzalica sudbine, Trainspotting. Su recimo neki filmovi koji su meni onako bili jako zanimljivi, koje sam pogledao 10-20 puta. Najmanje. Pa najmanje svaki film, s vremena na vreme obnovim gradivo ili nekako uvek, svaki put kad gledam, nekako gledam iz druge neke tačke, iz neke druge perspektive i svaki put otkrijem neku nit koju mi je prošli put onako promakla. A recimo, pošto ja volim tu tematiku rock'n'rolla, sad opet rekao bih, ne bih nabrajao neke biografije, manje više, to bih izbjegao, nego bi se bavio fikcijom. Pa onda tu je recimo Priručnik za noćnog buntovnika, Beograd bez sna, pa recimo knjige Marka Vidojkovića su totalni punk, Trainspotting, Leonard Cohen, Divlji gubitnici, Nick Cave, Smrt, Zeke Monroe i Magarica ugleda, Anđela, takođe Nick Cave, Bob Dylan, Tarantula, Žive rane Anthony Kiedis, to jeste biografija, ali je jako dobro napisana. U njegovom životu, to je pevaču Red Hot Chili Peppersa, meni jako draga knjiga za preporuku, Coelho Hippie, to je nešto novije, recimo Bog i rock'n'roll, Monah Arsenija Jovanovića, takođe jeste biografija, ali nekako je meni zaista draga knjiga i za svaku preporuku, tako da ima, da, tu je i Paranoja u Las Vegasu knjiga, tako da, to je neka literatura. Ako vam se sviđaju filmovi koje sam nabrao, ako vam se sviđaju knjige koje sam nabrao, onda će vam se dopasti i moj roman i moj budući roman. Pošto je sve tako u tom nekom stilu. Možda ja ulazim sad ono kao neku klasiku, ali to je ono što nekako mene tu privlači. A reci nešto više o tom budućem romanu koji pominješ. Ovako, budući roman zove se Priručnik za rock'n'roll, tajna pisma samom sebi. I to jeste nastavak prethodnog romana, s tim da u njemu nema ni jednog junaka iz prvog dela, nego će u trećem delu romana junak iz prve knjige i junak iz druge knjige će se susresti, a onda šta će biti, to ćemo videti. Ostaje tajna. Da, tajna pisma samom sebi sam nazvao roman zbog toga što svaki umetnik dok stvara, on nekako ostavlja neku skrivenu poruku kako sebi, tako i publici. I zbog toga je tako malo taj čudan naziv, tajna pisma samom sebi. Roman govori o mladiću koji napušta svoje rodno mesto, Gornji Milanovac, sede u auto, dolazi u Beograd sa jednim ciljem da osnuje svoj prvi rock'n'roll band. I
šetajući, lutajući gradom, pošto ne poznaje nikoga, eto, prolazi pored jednog lokala, čuje neku zanimljivu muziku, tu svrati, za šankom upoznaje tipa, reč po reč, čašicu po čašicu, oni dolaze na temu da naprave rock band. Roman je isprepleten ljubavlju, buntom, bavi se građanskom neposlušnošću, zapravo ljudi koji osnivaju taj bend rešili su da preuzmu stvari u svoje ruke i da se bore protiv sistema na jedan vrlo neobičan i radikalan način, ali sve je to plod moje mašte, tako da uskoro će on izaći iz štampe, pa eto, ostavljamo kritičarima da procene. Kad sam kod borbe kod sistem, protiv sistema, šta mi misliš o stanju kulture i subkulture danas u Srbiji i odnosu države i institucije prema njoj? Pa, ovako. Postoje ljudi koji rade to što rade i radit će zato što vole i digli su ruke, da kažemo, od sistema u kom živimo, prosto ne traže ništa, nego eto, oslanjaju se na svoje znanje, na svoju pamet i na neke istomišljenike. Zato je jako važno da kupite neki CD nekog benda ili neku majicu. Nebitno da na taj način pokažete da treba da postoji i da cenite njihov rad, jer jednostavno drugačije ne može, pošto sistem u kome mi živimo sigurno neće doći ni onom poznatijem bendu, a kamoli nekom mlađem bendu koji treba da izda prvi CD ili drugi i reći će da evo mi ćemo sve da vam platimo, ne. Tako da sistem zapravo se uopšte ne bavi kulturom, bavi se propagandom i ako nisi deo te propagandne mašinerije, ti to ne možeš da tražiš, ali nažalost kad sagledamo ceo taj sistem gde se mi nalazimo, kultura nema svoje mesto. Znači, nema primenu, nema tehničku primenu, zato što nije potrebna. Nije potrebna jer sistemu nisu potrebni obrazovani ljudi koji će do ulici kažu dobar dan i da kaže izvolite, kaže izvinite gospođe, ali nije dobro, ćete sedeti umjesto mene u autobus. Ne, sistemu su potrebni ljudi naoštreni, besni, gladni, što više para, što više ovoga, što više za mene. Znaš, sistem prosto gaji, jeli, borbu protiv 10 božih zapovesti. Toliko da to javno onako propagira i propagira, ona nama je ono kao da to prihvatimo ili ne prihvatimo. Sad, nekako, pošto iz moje tačke gledišta, ja ne volim kad me neko forsira, pa tako da prosto ne želim ni to da prihvatam. Jako je teško mladim umetnicima, kada te kreću da stvaraju. Da li sebe više doživljavaš kao proznog pisca ili pesnika? Pa... I da li uopšte pišeš pesme? Napisao sam preko 1000 pesama. I krenuo sam da pišem, pa ne znam, recimo 6. i 7. razred osnovne škole i to je bilo neki moj vid pročišćenja onoga što mene prožima. Ja sam uvek to gledao da svedem na neku normu da to može da se osvira. Znači da te pesme budu u skladu sa nekom muzikom koju ja slušam i... Da li su one rimovane ili otvoreni stih? Pa ima i jedno i drugo, ali uvek sam gledao, ja sam zapravo hteo da te moje pesme zažive nekako kroz neki bend, pa kroz neki autorski bend, da budem precizniji, međutim, koliko god da se trudio, meni je to sve nekako izmicalo i nismo uspeli da se izborimo za neki taj prvi CD i tako to, i onda sam u jednom trenutku zapravo okačio bas gitaru o klin i rekao sam, eto, ja sam pokušavao, nije išlo, ali zanimljivo da nikad nisam pokušao da izdam to kao recimo knjigu pesama, nego uvek sam ja to negde slagao, skupljao
jer možda je to jednog dana to bude neka zbirka poezije, ali svakako se te pesme nalaze i u prvom romanu i nalaze se neke i u drugom romanu, tako da da nisu ostale. Možemo li u budućnosti očekivati od tebe knjigu pesama ili muzičku CD kompilaciju sa tvojim pesmama u nekom žešćem gitarskom žanru? Pa ja bih hvalao i jedno i drugo. Ja bih hvalao jedno i drugo, ali... Pošto već imaš tri pesme. Da. Dovoljno ti još 6-7 pesama da se snime. Da, da. Kad si već krenuo. Da, razmišljao sam o tom i to... Poput mojih kompilacija. Da, da, pa eto, mogu bi da napravim neki soundtrack za novi roman. Samo nisam siguran vremenski okvir kako bi i kada bi to moglo da se desi. Ali za sad ovo je sjajna ideja, hvala ti na tome. Imaš iskustvo u radu u knjižari, smatraš li da ljudi imaju duhovnu potrebu da čitaju i kupuju knjige ili je to stvar snobizma ili trenda? Pa ovako, dosta ljudi vole taj trend kupovanja poznatih knjiga i smaranja. Ja više volim tako da uletim u nepoznato, pa daj da pročitamo. Sad je trend popularna psihologija, šta znam, ali u svakom slučaju ne postoji loša knjiga. Tako da, eto, svako ko kupuje, to je super, pošto 90% populacije ne kupuje i oni ostaje nam onih 10% koje to interesuje. Koje prozne pisce i pesnike tvoje savremenike, znači generacija malo gore, malo dole, bi pomenuo u smislu da bi ih preporučio našim gledalcima? Preporučio bi pesme Milana B. Popovića, ali zaista, fantastične su pesme, odlične. To je jedna vrlo dobra preporuka, onda recimo pesme Miodraga Stošića, on je jako dobar pesnik. Što se tiče pisaca, Marko Vidojković, definitivno, znači, ono što meni prija, tako da, eto, odatle krenite, pa ćete posle sami da izaberete šta vam se dopada. Bio si kolumnista Žig web portala, koje si sve... Žig info portala, koje si sve teme obrađivao u svojim kolumnama i da li to i danas radiš? Pa radim s vremena na vreme, bavio sam se nekim temama, pogledi na naše društvo sa neke humorističke tačke. Pisao sam za još neke portale, ali uglavnom sam se vraćao na rock kritike, intervjue sa rock muzičarima, to je ipak onda gde se najbolje snalazim, onako. Pisao si i radio web, pisao si i radio video intervjue za crnogorski web portal. Reci nam nešto više o tim video intervjuima i koje si sve ličnosti intervjuisao. Da, nismo pomenuli da pišem za sajt neki rock. Tu sad trenutno samo za taj sajt, pošto nemam puno vremena, pa ako nešto radim, onda objavljam tamo kod njih. A vezano za to, pa imali smo mali peh, prvo smo radili za taj crnogorski portal, radili smo intervjue, onda smo pravili neke video intervjue, onda sam sa Vidojkovićem pravio video intervju, međutim, nekako smo suptilno, da kažemo, posle tog video intervjue koji je objavljen na tom njihovom sajtu, zapravo svi moji intervjui su obrisani. Lepo mi je čovjek rekao da ga progone u smislu medijskog progona, tako da ubrzo po objavljivanju intervjua sa Vidojkovićem, svi intervjui koji sam ja radio i koji su objavljeni na tom portalu, što video, što pisani, su uklonjeni, tako da to je jedan perfidan način da ti kažu s ovim čikom možeš da pričaš, s ovim čikom ne možeš, a ja baš i nisam nešto ljubitelj toga da mi neko popuje i onda smo batalili tu saradnju zbog te cenzure i to mi jako užasno nervira da ti nemaš slobodu da razgovaraš sa čovjekom koji je tada izdao knjigu, je baš vam hvala, koju je zaista fenomenalna knjiga,
Razgovarali smo o romanu o nepolitici, ali sve jedno, znaš. Politika je nekako uplela u sve neke pore i onda ono, trenutno pokrivenim muljem odolevamo zlo i čekamo pravi moment. Da li imaš snage za nove stvaralačke poduhvate i kakvi su ti planovi za budućnost? Imam, da. Imam snage više nego ikad. Zapravo, pored ovog romana na engleskom, tu ćemo malo da se bavimo malo ozbiljnije marketingom oko toga. Planovi za budućnost su... Ja, pokaži ga još jednom publici. Ja, to je taj simpatični roman. I reci gde ga, na kom sajt, na kom... Rock'n'Roll Playbook, može se naručiti. Evo, trenutno... Reci gde, na Facebook. Kulturni centar Maribor. Slovenija. Tako je. Ko želi, mada je on namenjen tržištu u Americi i u Evropi, ali okej, mislim da je malo cena preskupa za naše neke standarde, ali kog god želi možemo kontaktirati, poslaćemo roman u PDF formatu, tako da može besplatno da ga pročita, pošto cena za nas je, mislim da je previsoka, a za njih je ono, skromna, da kažemo, znaš, velike razlike u životu tamo i ovde, to jest u zaradi. Tako da bi, uopšte se ne trudim da se roman ovde prodaje, nego prosto ako neko želi, ja mu pošljem u PDF-ove, mislim da je to premnogo za naše neke uslove. Da li postoji pitanje koje te... Da, rekao si mi, da, pitao si me za budućnost, pa u budućnost, eto, pripremam novi roman, priložen za rock'n'roll. Taj napisam samom sebi, pa ćemo da vidimo. Ostao si mi dužan odgovor na pitanje da li ćeš možda objaviti knjigu pesama, jer kažeš, napisao si dosta pesama u životu. Pa ne znam, to je sjajna ideja. Sad se trenutno bavim romanom, ali ako se ukaže neka prilika, možda bih mogao te nekako sve pesme da, ili određene stotinak... Uklopiš. Stotinak da napravim, recimo, jednu zbirku poezije i jedan CD kompilaciju sa recimo desetak pesama i desetak bendova koje bi bilo, pa bi onda napravili jedan spoj muzike i poezije, knjiga i muzika. To bi jako bilo zanimljivo. Možda ne bi bilo na CD. Soundtrack ili soundbook. Pa nešto. Nešto jedno. Si nešto započeo zapravo. Pa jesam, da, ali do nekada smo stigli i svakako smatram da sam našao taj neki model po kom ću da radim u budućnosti, samo je bitno da ga usavršim. Možda za prvi roman to nije toliko bilo dobro, za drugi ćemo da vidimo, znaš, ali tamo treći, četvrti... Ne, bilo je svakako sjajno. Zato što je retko ko to danas radi. Da. Osim tebe i još nekih malobrojnih, tebe i mene, ako sam tako da kažem, to niko i ne radi. Pa, jako je teško, jako je teško. Ako ima nabroj, reci, radi još neko. Pa, ja ne znam, sad ne bih mogao da se setim. Ja se izvinjam. Ne samo u Srbiji, nego u regionu. Pa, uglavnom, ako neko radi, radi svoje stvari, ali kroz svoj bend, ali baš ovako, ne. Kroz poeziju i CD, ja mislim da ne. Ne, ne. Ili prozu. Pa, ne. Hvala ti, Ivane Bajoviću, najiskrenije što si bio gost emisije Brutalni dobronamernik TV Danga kanala. Moje ime je Milan B. Popović. Pozdrav i vama, dragi gledalci. Hvala.